Ja sad ne mogu da stignem da pročitam. Istine. Welcome to stream, sir. God game, sir. Dođi mi, zemljače, na po 10 ćevapa, molim te. Ajde, prijatelj SGP. Ajde, prijatelj SGP, da zapalimo tablet. Molim? Rock'n'roll za kućni savjet. Prijatelju? Pa, prijatelju? Prijatelju? Pa, idi ja da odigram nešto, eti. Pa, dobro, eti, pa ne. Dobro? Čekaj, uzo si topa. Prijatelju, uzo si topa. Da li smeš da uzmeš topa u toj poziciji? Treba mi za novine, brati. Prijatelju, da li smeš da uzmeš topa ti u toj poziciji? Čekaj, stani, odem na veliku, prijatelju. Prijatelju, ti ću na veliku. Hoću tu. Hoću, prijatelju, tu da visiš ovdje. Hoću na veliku takođe. Prijatelju moj, molim, vidi, pa to je gospodin, jete. Dene, ovaj star, ovaj, da, pa dobro, ne znam, ajde vidimo. Ne znam, stara, ne znam. Ju, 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 neko te zove, tu, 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 neko te zove. Molim, moj rock'n'roll za kući savjet. Imam topa manje kao da se ništa ne dešavate. Pazi, imam čistog topa manje kao da se ništa ne dešava, vrati. Čist top manje, pazi, čist top manje kao da se prijatelju ništa ne dešava. Desilo se slučajno, eto, idem na more celo leto. Zaboravio svesku, eti. Zaboravio čovjek svesku tu, pa možda finta telam ovde, pa možda tu, pa ovde. Pazi, čist top manje, ali, znaš, može se muti vode. Mogao sam igrati futbal u Realu, a ja sam završio na YouTube kanalu. E, moj Dejane, znaš kako se kaže? E, moj Dejane, eti. Znaš kako se kaže? E, moj Dejane, Dejane. Pazi, čist top manje, bro. E, moj Dejane, eti. E, moj Dejane. Imam pravo to da kažem, izvini. Imam pravo da kažem, nosi me, vodi me. Molim, molim. Bam, top manje. Pa top manje, top više, to je normalnije. Jude, četiri, čovjek zapalio celu tablu, brate moj rođeni. Čovjek, naš dobri Zemljaković, zapalio celu tablu. Visiš ovde, prijatelju. Visiš ovde, prijatelju. Prijatelju, dao se figurini Paganini, prijatelju. Dobro, pojedem ovde. Izvini, mora pojedem, prijatelju. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta. Čekaj, stani, prijatelju, možda ću tu da te čačkam u nekim pozicijama. Rekao sam možda, vidite. Mi da biš oplate, ba! Tako se kaže, vidite. Mi da biš oplate, svi što bam, plafonjarke. Dade, čovjek. Neke pozicije čovjek dade. Čekaj, stani, prijatelj, hoću tu i ovde, hoću tu, to mi ideja, dobro? Nemanje, došlo na kanon, pa gde si zemljače? Eno dole u kafani moji drugovi, vino piju i pevaju, mene čekaju. Daću mu Dejan, pa daće ti Dejan i ovog topa. Ajde, nekako magarinje, pa nekako moram da vidimo. Čekaj, stani, prijatelju, polako. Prijatelju, samo polako je. Prijatelju, znaš kako se kaže? Samo jedan dan. Vidi ovo, sunce ti poljevim. Čekaj, stani tu. Gde ćeš ti, prijatelju, s tim lovcem? Čekaj, stani, prijatelju, gde ćeš ti s tim lovcem? Nemam ništa, sunce ti poljevim. Što bi rekao, naš narod ume samo da se dere. Pazi, što bi rekao, naš narod ume samo... Ajde, drži vodu, dobro? Visibaba.com, jete. Visibaba.com, pojedem ovde, pojedeš ovde, jete. Ma pojedem ovde, prijatelju, pojedeš ovde, pojedem ovde. Pretim dama H5. Pretim, prijatelju, dama H5. Ju, šah tu, pojedeš SF3, dama H3. Ova se neće završiti remijem, brate, meni. Visiš tu, prijatelju. Visiš tu, prijatelju, to ozbiljno tu visiš, brate. Ovde će da puca, kao da nam ozbiljno nam puca. Molim me, čekaj, stani, pritisti, paš će na vreme, brate. Juj, sunce ti poljedim, šah tu. Gde ćeš ti, prijatelju, moj dobri, šah tu, moraš ovde. Au, prijatelju, šah tu, moraš ovde, brate, mili. Au, brate, ajde ti svirnem jednom dok si u kafanici. Ajde ti svirnem još jedan, na G3 mat ovde, na tu, šah ovde. Čekaj, stani, povratak otpisanih prvi deo. Jedan odavde dok su kafani, prijatelji, jedan odavde dok su kafani, pojedeš, pojedem SF3. Au, ovo će da bude lepa, dobro? Ovo će, prijatelji, da bude lepa, evo. Ovo će, prijatelji, da bude lepa Lukić. Čekaj, stani, prijatelji, pojedem ovako, pretim mnogo matova, bratova, tetki i tako dalje. Ju, ovde sam, sunce ti poljubim. Ovde, ako te ne matiram, prijatelju, nigde neću. Ovde, prijatelju, ako te ne matiram, nigde neću. Cirko i Mirko i Slavko! Stani, nema mata, brate mili, nema mata za 3 sata! Ju, vidi ovo, a ovde, ovde sam! Ju, nema mata, vidi, nema mata za 3 sata! Šak ti je, prijatelju, ovde, šak ti je, prijatelju, ovde, šak ti je, prijatelju, ovde,
Čekaj, svak ti prijatelj ovde, jedan kako me Bog dao, mora da radi nekako finta telom ovde. Izveni, prijatelji moji dobri, ovde nekako mora da radi finta telom prvi deo, et. Čekaj, stani prijatelj, on se mene ne boji. Usvirnimo odavde jedan pa da pojedem topa barem. Daj, izvedemo nešto. Daj, prijatelji, da izvedem nešto, sunce ti prijateljsko. Ću ti, pojedem i ovde, dobro? Daj, prijatelji, da izvedemo nešto. Čekaj, stani da ga pregradim jednom, što se kaže, samo da ga pregradim jednom. Usvirnem jednom, Mirko odavde, ću ti Mirko, ću ti Slavko. Ću ti evo ga Mirko, ću ti evo ga i Slavko. I odavde jedan Mirko i Slavko. Moramo Slavka da damo čoveku. Slavko! Jednog Mirka i jednog Slavka. De, sad su vrati za tikvu. Šak ti je prijatelju? Šak ti je prijatelju? I ode, ovde, čekaj, stani, ovde sam. Vidi ovu poziciju. Vidi ovu poziciju. Čekaj, stani, ovde sam. Da vam svira nekako Mirka i svirka i Slavka. Nekako, kako? Lako u sinalko. Lako u sinalko. Stani, prijatelj, da pojedem nešto. Nemoj, prijatelj, da mi zameniš. Moram da pojedem nešto. Vidiš da sam oslabeo. Vidiš, prijatelj, da sam oslabeo. Šak ti je? Ću ti? Čekaj, stani. Moram da ga isfintiram nekako negde, kako me Bog dao, ovde sam. Vidi ovo, brate, mili. Vidi, uzemi damisu. Vidi, uzemi damisu, et. Vidi, uzemi damisu, čovek je. Da li me zezaš da mi uzu damisu, čovek? Remi, brate, mili, good game. Au, good game, sir, good game, et. Znači, totalno dobijenu poziciju. E, moji Dene, good game, sir, good game, sir. Totalno dobijenu poziciju sam, brate, nisam, brate, pa tu formu mišljenu, gde si? Pa nisam video, brate, mili, imao sam bolje vreme, bolje sve. Good game, sir, et. Alo, brate, napasen ga za sve pare, alo, znači nisam vidio, brate, nisam vidio da je šah, sunce ti poljebim, pobeže, dobro, good game, good game, ispadaju ti figure, ispadaju figure. Dobro, Terivoz, dalje, Francuska obrana, E5, SFD7, dobro, promenimo celu tablu, može, ja sam za, dobro, ovaj ti prijatelj, loša figura, ajmo da ovde pa ovde, ako se slažeš, prijatelju, ja hoću tu završnicu da igram, ja prijatelju, baš hoću tu završnicu da igram, da imaš belog lovca. Prijatelj, ja baš hoću tu završnicu da igram, dobro? E, sad možda igramo. Dobro, Teri vozi dalje, svi su na belom, imam belo lovcu. Dobro, to smo se složili. Pa gde si zemljače? Pa nemate. Čekaj, stani prijatelj, ovaj beše ide ovde. Ovaj beše prijatelj ide ovde, ovaj ide ovde. Ovaj prijatelj ide ovde, ovaj ide ovde. I još 200 poteza. Postao si penzioner, hvala ti prijatelju. E, prijatelju, hvala ti prijatelju, eto. Fonđi, došao kao, gde si ljubnjač? Pa, penzioner, samo ti zezaj. Samo ti zezaj, moj dobri zemljače, samo ti zezaj. Te ja budem dovatio, pa ćeš ti da bude bežanija u C-market. Pojedemo celu tablu, prijatelj. Ja nekako da promenimo celu tablicu množenja. Kako, pa lako je. Au, brate, neverovatno, brate, mi nije. Neverovatno, ne možda veruješ. Čekaj, stani, pa lako je ono. Kaže, ispadaju figurise. Pa ispadaju mi figurise, prijatelj, ispadaju mi figurise. Čekaj, stani, moram nekako da se izgrčim ovde, sunce ti poljebim, nekako moram da se izgrčim ovde, čekaj, stani, prijatelju, nekako moram da se izgrčim ovde, ali tako, ili prijatelju, nekako moram da se izgrčim ovde, nekako, nadam se da ću moći da se izgrčim, dobro, bio je neki turnir u Novom Sadu, molim me, Stefan Dušan Jackson, još jedan remi, pa kakav remi, prijatelju, 200 pata za minimum je, minimum prijatelju, 200 pata za može i 250. Čekaj, stani, fen, češelj, pa pilotne. O, ono si mi pobegao, brate, mili, kad ga nisam onda matirao, neću nigde, brate. Kad ga nisam onda matirao, sunce li mu poljubim, neću nigde, et. Kad ga nisam onda matirao, brate, mili, da li moguće da nema mata onda, et. Da li je moguće DNA da nema mata onda. Čekaj, stani, prijatelju, da razvučem pitu, što se kaže. Dobro, svirni mu jedan kako te je Bog dao, ovde ću da pojedem, prijatelju. Prijatelju, ovde ću da pojedem, pa da igramo dalje, brate. Prijatelju, pojedem D6, za početak D6. Za početak, prijatelji, D6. Šah, dobro? Dobro, povi pojedemo ovde. Mogu prijatelju tu da pojedem. Što da ne pojedem? A što prijatelju tu da ne pojedem? Izvini, treba mi za novine. Svi su na crnom, tebi su na belom, dobro? Čekaj, stani, drži vozak, mister, i odemo. I sad, još 200 pateza, dobro? Zašto nisi nastavio da igraš futbal, eti? Pa ne znam, eti. Stvarno, prijatelju, ne znam. A mogao sam lepo da igram futbal u Realu. Mogao sam, prijatelju, lepo da igram futbal u Realu i to je to, brate. Mogao sam, prijatelju, lepo da igram futbal u Realu, mogao sam igrati futbal u Realu, a ja sam završio na YouTube kanalu, tako se kaže, prijatelj. Mogao sam igrati futbal u Realu, a ja sam završio na YouTube kanalu. A šta ti kaže, mogao sam da igram, mogao sam, ali jednostavno, mogao sam i to je to, brate. Prijatelju, mogao sam da igram futbal u Realu i sad, vidi ovo, tu i pojedem celu tablu, brate.
prijatelju, tu pojedeš ovde, pojedem ovde, pojedeš ovde, pojedem ovde, ti ćeš dobiješ dvojicu, ja ću dobijem dvojicu. Neću, šalio sam se, izvijek, šalio sam se. Izvini, prijatelju, šalio sam se, pratim tu. Dobro, jel to, nemaš belog lovca, eto. Pa imam belog lovca, imam prijatelju belog lovca, vidiš da imam belog lovca, prijatelju. Prijatelju, vidiš ovde, Dejane, tu pa G4. Zanimljivo, hoću G4. Hoću prijatelju G4. Hoću prijatelju G4. Ovo je sovitina, mislite na belom, to ima neku šansu. Tu prijatelju imam neku šansu, valjda, eto. Valjda prijatelju ovde imam neku šansu, eto. Valjda prijatelju ovde imam neku šansu, eto. Valjda. Valjda prijatelju ovde imam neku šansu. Dobro, drži vodu dok majster i odu, eto. I šta sad, još 200 poteza, znaš kako se kaže, još 200 poteza minimum, eto. Minimum, prijatelju, 200 poteza, eto. Dobro, drži vodu dok majster i odu, šta radim, eto. Valjda još jednom držim vodu. Valjda još jednom držim vodu, prijatelju. Ima i toga, znači. Dobro, drži vodu. I remi, remi, prijatelju. Prijatelji, da ti kaže deki, remi, remi. Prijatelji, da ti kaže deki, remi, remi, na pora se spremi. Dobro, drži vodu. Samo 200 poteza, pa to je ništa. Prijatelji, još baš 200 poteza, minimum. Dobro, prihvatam, remi, good game, sir, može remaš. I remi, remi, na pora se spremi. Remi, remi, na pora se spremi. Dobro, good game, sir, good game. Prijatelji, ću da ponovim onu partijicu od malo prijatelja. Prijatelju, ćeš da promenimo malo, što spavaš? Pa ne spavam, da neče, ćeš prijatelju Stafford Gambit uđeš, pa uđi prijatelju Stafford Gambit. Mi smo igrali odavno Stafford Gambit, da vidimo prijatelju kako igraš Stafford Gambit. Konobar, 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 pa nisam vidio, brate, pa nisam vidio, niko da kaže gdje je negdje petu ćeš kaficu. Čekaj, što ne vidio ovde, već. Čolić je došao, ali gde si, da neče, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš, ovo je neki naši. Što imate od sokova? Veliko pivo, zemljači. Nemojte bacati drvi kamenje, hvala puno, nemojte bacati drvi kamenje, čuvajte neki drugi dan. Evo, radim, zemljači, pa gde ja mogu da budem? U rodniku, prijatelju, u rodniku, eto. U rodniku sam svaki dan, po ceo dan sam u rodniku. Gde ćeš ti, prijatelju, s tom damom? Gde ćeš ti, prijatelju, s tom damom, treba mi za novine. Čekaj, stani, dovedem sve figuru igru, dobro? Čekaj, stani, prijatelj, žena sam, izvini, žena sam, nema da mi zamjeri, žena sam. Ovo se neće završiti remijemet. Pađi šta ti deki kaže, ova partija se definitivno neće završiti sa remijemet. Ovde će da puca kao za novu godinu. Dobro, drži vodu. Crni, došao kao, sutra u Paraćinu ću biti, dođi mi fide majstore, dođi mi fide majstore, a gde da dođem? A što da dođem? Izvini, prijatelj, a gde da dođem? A što da dođem? Izvini, ima pravda te pitam, gde da dođem i što da dođem? Čekaj, stani, ovde sam, dobro? Jer ja ju su dobro, da, pa dobro, jete. Dene, što se ne dereš? Pa, kako da se derem, prijatelju? A što bi se drao, izvini, vidiš da sam promokao. Vidiš, prijatelju, da sam promokao, sunce ti poljubim. Vidiš da sam promokao. Jel igraš parači? Ne igram ništa. Ne igram ništa, stvarno ne igram ništa. Ako budem igrao nešto... Kada budem igrao nešto, javit ću, nije problem, et. Drži vodu dok majstori odu, šta da radim, et. Vidi ovo, sunce ti poljubim, vidi ovu poziciju. Vidi ovu poziciju. Čekaj, stani, mora držim vodu, dobro. Deki, koje ono je bilo najbolje pivo, idem da kupim. Pa 2 litre zemljače pored kompresora. Prijatelju, 2 litre pored kompresora, to utefteriši tamo negde. Čekaj, stani polako, et. Znaš kako se kaže, čekaj, stani polako. Čekaj, stani, moram da radim nekako prebacivke. Prijatelju, mora da rade nekako prebacivke ovde. Nevjerovatno. Čekaj. Ajde, pomeri se, eti. Ajde, pomeri se, eti. Znaš kako se kaže, mora se pomerim jedno. Moram, prijatelju, se pomerim jedno. Dobro. Jel postoji stil u Nitro Speedu? Ne. Poubacit ćemo ga. Znaš kako se kaže, poubacit ćemo ga. Čekaj, stani, kako da ga vodim na more ovde. Čekaj, stani, prijatelju, kako da ga vodim na more. Čekaj, stani, prijatelju, kako da ga odvedem na more, eti. Čekaj, stani, prijatelju, kako, ubacit ćemo ga na vrata, eti. Pa, ako s prozor, a što da ne prođe? Jeli, prijatelju, što da ne prođe? Čekaj. Moram malo da tu visi u nekim pozicijama. Moram malo tu da visi u nekim pozicijama. Sad već visi ovde. Sad već, prijatelju, visi ovde. Vidiš, da se kaže... Drži vodu dok majstori odu. Može ću tu, može ću ovde sad, vidiš. Sad je već nova slabost, dobro? Čekaj, stani, visiš ovde, prijatelj.
Visiš ovde, prijatelju, visiš ovde. Ima i toga. Čekaj, stani da zadržim vodove. Čekaj, stani, prijatelju, da zadržim vodove. Razvuci pitu prepodne. Razvuci, prijatelju, pitu prepodne. Neverovatno što mi čovek radi, ne da mi čovek da diše, mi ne daje. Čekaj, stani, moram da se grčim nekako. Čekaj, stani, moram nekako da se zgrčim. Sunce, ti poljebim. Čekaj, stani, moram nekako da se zgrčim ovde. Izvini, prijatelju, moram da se zgrčim nekako, nemoj da mi zameriš, moram da padnem grčićima neka zemljaci, moram da se vratim, da, dođi ti mi zemljače, dekije si na to pesto trovo, nisam ni ušao trovo zemljače, izbacili me kroz prozore, sa idejame, pazi, ja da ti deki kaže, izbacili me kroz prozor, kaže zemljače, izađi napolje, brate. Samo su mi rekli, Dejan, izađi napolje, ja izašao napolje i to je to, brate, šta da radim. Zamisli kad nisam uspeo da uđem u trovo 500, zamisli kad nisam uspeo da uđem u trovo 500, sunce ti poljebim, brate. Nisam to trebao da odizam, dobro? Hoće neki fan, šta hoće fan? Šta hoće fan? Hoće fene, jete. Hoće fene ili fan, šta hoće zemljak? Čak mi stani drži vodu, jete. Vidiš da sam u problemu ovde, prijatelju, vidiš da sam u problemu, dobro? Pozdrav za sve ljude, pozdrav za sve drugare, prijatelje, saradnike, pozdrav za sve drugare. Kako se šta radite, nadam se da ste dobro, jete. Znaš kako se kaže, nadam se da ste dobro, čak mi stani da držim nekako vodu. Čak mi stani, prijatelje, nekako moram da držim vodu, jete. Izgubljena mi je pozicija. Ne radi mi lovac. Moram drži vodu, šta da radim? Šta da radim? Nekako moram da se zgrčim. Nekako, prijatelju, moram da se grčim 200 poteza. Pa 200 poteza levo, 200 poteza desno i šta da radim? Čekaj, stani, ovde sam, nekako moram da se prebacim. Ima i toga, sunce ti poljubim, ima i toga, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, mi napadne zastavica. Čekaj, stani, prijatelji, samo zastavica da mi ne padne, pa posle da se dogovorimo, jete. Prijatelju, čekaj, stani, samo zastavica da mi ne padne, sunce, ti poljebim. Pojedem ja jednom, valjda mogu da pojedem jednom, jete. Valjda, prijatelju, mogu da pojedem jednom. Čekaj, stani da promenimo neko drvo, prijatelju. Prijatelju, daj da promenimo neko drvce. Ne da mi čovek da dišem prepodne, sunce, ti poljebim. Daj da zapalim tablu nekako negde, jete. Daj Dene zapali tablu nekako negde, dobro, moram da promenimo nešto, neko drvo, jete. Prijatelju, daj da zapalimo tablu negde nekako, jete. Vidi ovo, sunce, ti poljubim, izađe na vrata, Zemljaković, sunce mu zemaljsko, izađe na vrata, dobro si odigrao, moram da ti priznam, good game, sir, dobro si odigrao u poziciju, good game, sir, good game, dobro si odigrao u poziciju.